Punkt za vakcinaciju protiv koronavirusa u Sokolani otvoren je svakog radnog dana kao i vikendom u Kragujevcu. Subotom i nedeljom građani koji dolaze na imunizaciju ne čekaju dugo i nema zastoja u procesu vakcinacije. Iako je starija populacija revnosnija za primanje treće doze, beleži se i odziv mlađih građana. Svi koji primaju treću dozu vakcine Sinopharm i Pfizer odmah mogu da obave imunizaciju. Građani koji su ranije primili 2 doze Sputnik V vakcine i za treću dozu prema preporuci medicinske struke treba da prime istu rusku vakcinu, u Kragujevcu u ovom trenutku moraju da sačekaju. Što se tiče AstraZeneca, treća doza se dobija kada se sakupi po 10 pacijenata, ali kako su nam naveli lekari u Sokolani, veoma je mali procenat vakcinisanih ovom vakcinom u Kragujevcu. Došla sam po treću dozu vakcine, vakcinisala sam se uredno i prvu i drugu i smatram da je to potrebno i neophodno. I tako. Niste u međuvremenu bili? Nisam u međuvremenu bila zaražena, radim uredno i na poslu, iako sam bila vakcinisana, nosila sam masku u kolektivu i tako. Tu smo vikendom, radnim danima smo u Beogradu, pa onda da iskoristimo priliku. Kakva je situacija u Beogradu sa vakcinacijom? Ne znam, bili smo na odmoru zadnjih 10 dana, tako da sutra ćemo vidjeti. Pa, ja se pridržavam svega. Vi ste došli po treću dozu? Da. Niste bili zaraženi u međuvremenu? Hvala Bogu nisam. Nisam ni znala da li ovde rade, ćerka je pozvala, kaže može i onda... Zadovoljni ste, brzo je prošlo? Brzo je prošlo i korone nije bilo kod nas. Pored Sokolane, u ambulantama Doma zdravlja u Kragujevcu građani mogu da prime prvu dozu Sinopharm vakcine i za nju su u ovom trenutku više zainteresovani stariji sugrađani. Svi koji dolaze po treću dozu vakcine trebalo bi da ponesu lične karte, potvrde o vakcinaciji u papirnom ili digitalnom obliku, ali ni ova procedura nije složena jer su svi ranije vakcinisani građani u bazi e-uprave.